Chopo. Ej, Ljuboj. Šta se radi? Ništa, ja me kuće odmaram, ti? Evo i ja isto. Čuješ? Ne trudko. Imaš ti račun ovaj u Banja Luci? Imamo. A sad me zove Danilo, kaže da nemaš. Ko te zove? Danilo Darko, ovo je zet, što brođe. Pa čo? A zato su me zvali, znači, pa što ne kažu, nego ne mogu da ukapiram. Imam brata, ali šta ću ja to dogaznem? Kome to treba se pošalje? Drugu, drugu. Drugu, dobro. Znaš. A reci mi, kako se zove ona, kako ime firme iz Stanišića ovo u kojoj se radi? U Banja Luci ovo? Ne, ne, u Stanišićima ovdje, se zove Stanišić? Stanišić, jest. Stanišić, okej, okej, čujemo se. Okej, drug moj.